Poznato je, gospodine Saviću, da se srpska privreda suočava sa nizom problema. U svemu tome, tekstil, iako nisko akumulativna grana, ipak ispada da je jedna jako žilava branša i da danas prema nekim pokazateljima u Srbiji upošljava najveći broj radnika. Vi ste dugo u konfekciji, dugo ste u tekstilu, pa evo na početku da predstavimo konfekciju vas, što bi se reklo, ličnu kartu da kažemo. Pa evo, da vam kažem, konfekcija vas postoji od već 23 godina. U stvari je napravljena kao porodična firma. Tu radimo zajedno sa ćerkom i inače upošljavam nekih 35 radnika trenutno. Uglavnom radimo lom poslove vezano za usluge drugih koji se bave maloprodajom. Radimo uglavnom muška odela, muški i ženske pantalone, eventualno kapute u vremenu kad nije sezona vezano za letnji period od jula do septembra. Ono što takođe je važno da istaknemo, da li je vaša fabrika spremna, recimo, da se prestrojava prema zahtevima kupaca sa kojima sarađujete? Pa firme poput naše je napravljena tako da može da se prilagodi, zato što nema velike kapacitete i imamo opremu koja može da radi dosta tih vrsta proizvoda i tu se uglavnom uklapamo sa obzirom na to šta kupci zahtevaju u trenutnom vremenskom periodu, da li je to jesen, zima, da li je proleće, leto, da li je to nešto što je neki puniji program ili je nešto klasičnije i tako. Obučena radna snaga je veoma važna za ovu proizvodnju. Kako je to kod vas? Da li imate možda tu problema? Ne, tu nemamo problema, pošto uglavnom su radnici sa iskustvom, sa nekakvim predznanjem koji su došli iz bivših, da kažem, firmi, iz 1. maja, budućnost, pobeda i takve neke stvari. I sada se trenutno je dobra radna snaga i obučena je za te poslove. Imamo tu par novih radnika koje smo primali preko Zavoda za tržište rada. Oni su već nekoliko godina tu i vrlo uspešno rade. Kažu da je konkurencija u tekstilu jako velika. Da li vi, uprkos tome, redovno upošljavate svoje kapacitete? Pa za sada upošljavam kapacitete kompletno zadnjih 10 godina bez problema. Jedini problem što ima to je naplata potraživanja koja je trenutno vrlo problematična, ali borimo se za sad. Da li možemo da kažemo koje je tržište zastupljeno, za koga sve radite? Pa uglavnom se radi za domaće tržište vezano za, da kažem, poznate brendove koji su zastupljeni u Srbiji. To je Nikolas, Mona, Brancodex, Montobene iz Niša i takve neke firme. Nešto radimo vezano za Sloveniju, to je firma Labud iz bivša konfekcija košulja. Sada radi neke druge poslove vezano za tešku konfekciju i tako. Da bi se opstalo na tržištu tekstila, jako je važno poštovati rokove, ali i kvalitet. Kada sam vas malo prepitao da li svoje kapacitete redovno upošljavate, rekli ste da je tako. I da li to zapravo znači da firma AS ima tu referencu da poštuje rokove, ali i kvalitet? Pa, mi smo do sada uvek poštovali rokove, nikad nismo imali probleme sa nezavršenim poslovima, nikad nismo imali probleme sa reklamacijama. Uglavnom je tu, zahvaljujući stručnoj radnoj snazi, zahvaljujući velikom angažovanju nas koji to vodimo, došli u situaciju da nemamo problema za sada sa rokovima, sa kvalitetom izradita. Moram da vas pitam i to, kako je sa ličnim dohocima? Da li se radnicima na vreme uplaćuju dohoci i doprinosi? Dohoci se uplaćuju maksimalno na vreme svakog prvog u mesecu za isti mesec koji je prošao i do sada 23 godine nisam bio u situaciji ni jedini dan da zakasnim sa ličnim dohocima. Kakvi su planovi dalje kada je reč o investiranju? Ili vas ipak prostor ograničava? Pa malo imam problema sa prostorom, ali planiram da nešto napravim proširenje u cilju pomeranja nekih
jedinica proizvodnje, na primjer da u potkrovlju objekta preselim ovaj pogon krojenja i tu bi dobio malo na prostoru da uposlim još određeni broj radnika koji bi bio otprilike možda desetak radnika.